I pozdrav svima ljudi, ovdje Johnny Games. Danas igramo Samp na serveru Balkan Ekstazi. Danas ćemo da rabamo, mislim ne da rabamo, nego da malo plašimo igrače, tako da kažem. Idemo da kupimo pušku, pa ćemo, vidjet ćete ako je budemo našli. Idem prvo po pare. Njega, a nećemo, ne mogu. Ne, 8,5 hiljada. Sad vidim koliko ima meska. Ako nudim. Ma čao bre. Bajska. Pa da ne može. Kako mi se zove kanal? Johnny Games. Idemo sad da kupimo pušku. Pa ćemo se vratiti. Pa ćemo probati njih. Ajde. Izvinjam se ljudi, sad sam jeo. Pa se možda čuje malo zeznuto. Šta malo? Ovo je dosadan s puškom, už pušku, neću pušku. Crazy je dalje najjaki. Kupi rifle. Put kun 1. Manje mi je od 80. Kako? Šta je XPR? Napišite u komentarima ako znate šta je XPR. Rekao sam već u prvoj epizodi, ako želite da trčite brže, kliknite Shift ili Space, na šta vam je već brzo trčanje. Malo radimo GFA, nema veze. Evo ga ovaj.
Argfa. Gfa, čekaj, kako se zvao? Miloš Šone. Sad ćemo ga reportovati. Kako gdje je Miloš Šone? A, ovi su bolesni. Miloš Šone. Nema ga. Moš Kriticpo. Milica Miloš Đorđević. A nema veze. Šta, kako se zove? Filip Živković. Sad ćemo mi ići njega da ubijemo. I da ljudi, ja pogledajte, ako nemate para, želite da idete, kliknite tab, F, upalite motor i idete. Ako želite brže da vozite ovaj motor, klikćete gore, stranicu na gore. Sad ako me ubije, evo, ovako, to izađete. Ne znam, nemamo koga da... 8.000. Tako. Jo. Komercijalna banka, da uđeš pritisni F. Ja ne šalim, da uđem, sad sam izašao. Zazno nas je Miloš Šone, nema veze. Kupi rifle. U frižideru su, na prodaji. Nemoj ti meni na prodaji. Sad ćemo probati da nađemo nekog. Aleksandar Simke. Daj. Znate šta, da ja iznajmim ovo na jedno 10 minuta, 20 minuta, kakvih 10. Da, imam ideju. A fuck, opa, i to je admin, ne bi smeo. Mrzim da idem skroz tamo. Idemo jedan mali gradić. Tamo smo bili prošli put, Samir Tutmića. A ne, tuf. Lepo smo se skucali.
Opa. Dobra kola. Limuzinu. Da, ljudi, otkrio sam zašto ne mogu da robam. Ne smije da se robe. Pa da, ne smije da se robe između 10 sati i 12 sati ujutru. A nema policije, vidite, to je baš glupavo. Opa. I ljudi, ja ću vam pokazati sad kad ja imam wanted level gdje se ja sakrijem. Tu sam prošli put ubio policajca kad je on mene pokušao da ubije. Ja i moj drug uvijek dođemo ovdje. Evo ovako dođemo. Skačimo i papljamo se. Uzmemo gun. Ako neko nema gun, stane tu. Ja uzmem ovako, pošto ja obično imam gun pa pucam, tako gume i sve to. I ljudi, to je bilo to za danas. Ako vam se svidio klip, like, ako ne dislike, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!